Надежда и Стидливко добьют свой сладкий белок. Стидливко, при нас! Ваш ты леп белок, Стидливко. Изгляда сяйно. Одустаем. Нашла сам. Решение свих наших проблем. Сладко ждребе? Како ће школске новине да нам помогну у добијању сладког белега? Мрдај копита! То је бака Зелена. Треба да идем. Можда је стварно решење у овим новинама. Не кошта ништа да пробамо. Čuješ? Sve smo probale. Od pravljenja šešira do gnezda za ptice i ništa se nije desilo. Šta je toliko smešno? Htela sam da kažem, trebalo bi da pišemo za novine. Osvojit ćemo slatke belege kao novinarke. Moj mali poni, moj mali poni. Moj mali poni. Znači biti pravi prijatelj Moj mali poni To je magija, rekli ste mi Avanture, zabava U srcu će tvom da nađu dom Širi ljubav, to lako je Nek lepe želje svima se ostvare Moj mali poni Vi ste moji pravi prijatelji Tračarenje nije lepo U redu, deco, vidimo se sutra. Oni koji žele da se pridruže novinskoj redakciji, neka ostanu. Sastajemo se upravo sada. Slatki belegi novinarstva. Tako dobra ideja. Dobrodošlica svima. Kao što znate, glavni urednik je maturirao prošle godine. Da? Šta je to glavni urednik? Dobro pitanje, slatka Bela. U tebi čuči dobra novinarka. Slatko ždrebe je školski časopis. Ja služim samo kao savjetnica, tako da je glavni urednik zadužen za sve. Od odabira priča do staranja da se sve završi na vreme. Kao što sam već rekla, ove godine imamo novu urednicu. Dijamantska tijara! Ostavit ću vas da razmotrite svoja zaduženja. Lep robot! U redu, slušaj vamo! Slatko ždrebe je smeće od novina! Niko je u školi ne shvata ozbiljno. Tako da ću ja, vaša nova glavna urednica, da se potrudim da se to promeni. Jej! Da krenemo na posao. Ko je redakcijski fotograf? Izlazi napolje i sve fotografiši. I ja ću da odlučim šta je bitno. Od vas ostalih želim ekskluzivne vesti i interesantne članke. Bez sladunjevih tekstića, kao kod prethodnog urednika. Ali prethodni urednik je bio sjajan! Sada smo na novom režimu i hoću sočne priče. Što sočnije, to bolje. A sada na radne zadatke! Bežimo odavde, devojke. Idemo da nađemo nešto drugo. Ali ovo nam je možda poslednja šansa da zaslužimo slatke belege. Ako smo rođene da budemo novinarke, zar nam je problem da se malo pomučimo? Biće da si u pravu. Možemo da se nosimo sa dijamantskom tijarom u zamenu za slatke belege. Hajdemo! U pohod na slatke belege! Moja prva priča bit će ekskluzivan intervju. Ja sam spazila novo gnezdo puno ptića. Kladim se da bi naši čitaoci uživali u takvoj priči. Zelena baka zna mnogo zanimljivih priča. Objavit ću jednu o istoriji Ponivila. Nadam se da imate nešto. Sve do sada je neupotrebljivo. Novo gnezdo sa ptićima, divnini modni šeširi, istorija Ponivila... Ne znam kako to nazvati, ali to sigurno nisu vesti!
Znate li koliko sam se namučila oko svoje priče? O ne, ne želite da znate kroz šta sam ja prošla. Skini to sa mene, Veliša! E, skini ti sa mene, Malisa! A, prestani! Sve je gore! A, sjajno! Evo ja ću. Skini to! Skini je! Hej, stidljivko, ovamo! Uslikaj ih par puta i nađimo se na ručku. Devojke, mislim da imam priču. Mali se i Veli se u kandžama žvake. Najveće školske šaljivđe su kao i obično nerazdvojni, i to bukvalno. Slatko ždrebe je obično puno dosadnih vesti. Tako smešno! Majke su nam uvek govorile da ćemo da završimo u novinama. Da, i pogledajte, najzad smo se otarasili žvake. Vaša kolumna je senzacija. Ne želim da pišete vesti, želim više ovakve kolumni. Kolumne o privatnim životima ponija, stvarima koje rade kad misle da su sami. Vas tri ste moje najnovije trač kolumnistkinje. I dopada mi se kako ste se potpisale. Brbljivica, pa to je prosto genijalno. Nismo mogli sve da se potpišemo, pa smo smislile pseudonim. E, pa želim još više tekstova Brbljivice. Bravo, devojke! Izgleda da smo talentovane za trač. Ako napišemo još koju priču za Brbljivičinu kolumnu, sigurno ćemo da zaslužimo slatke belege. Uhu! Skakutalo, imaš li išta napisano? Ne. Malena? Ne, žao mi. Priznajmo, ništa se sočno ne dešava u ovoj školi. Gotove smo. Bela, kao da je odgajana u štali. Oh, ne bi trebalo da njuškaš. Oh, ali to je tako zabavno. Oh, šta je ovo? Ulepili se žvakom. Presmešno. Može li malo tiše s tim smehom? Pokušavam da... Hej! Oh, ja sam samo... Jesi li mi to priturala po torbi? Kako se usuđuješ? Oh, ali ova Brbljivica je tako smešna. Dopadaju ti se školske novine? Mnogo su zanimljiviji od bilo kog teksta u Ponyville Expressu. Mogu li da pokažem svojim prijateljicama? Tvoje prijateljice bi čitale slatko ždrebe. O, obožavale bi Brbljivicu. Ko je to uopšte? Nisam čula za nju ranije. Da li je to neka nova? Prerano smo odustale, devojke. Zaboravite na priče samo u okviru škole. Sagledajmo šire. U Ponyvillu ćemo lako da nađemo nove tračeve. Stidljivko će od sada da ima pune ruke posla. Slatka Bela, ti si genije! Slatko i slatka sladić u suzama u supermarketu. Brbljivica je ponovo u elementu. Ponivelske trafike žele da prodaju slatko ždrebe. Poni stalo dolazi i pitaju za naše novine. Pošalji im 20 kopija. Ako im nestane, poslaćemo im još. Vas tri obavljate sjajan posao. Samo nastavite s kolumnom. Ovo je sjajno! Oh, ovo je život, zar ne, devojke? Najbolji kopitikir ikad. Baš tako. Ne sećam se kada sam bio ovoliko opušten. Hej, društvo! Nova Brbljivica je na kioscima. Otkrivene tajne velike i moćne Triksi. Tu smo već pročitali, Šaranlota. Hajde da ti urade kopitikir. Osjećaj je sjajan.
Meni si našla da nudiš kopitikir? Ja sam najbrži Pegaz u Ponivilu, a ne neka damica. Osim toga, nisam još pročitala kolumnu. Čitaj u sebi onda. Pokušavam da se opustim. I meni se dopada brbljivica, ali zar ne mislite da je malo zla? Nije zla iskra, već znatiželjna. Celestija je kao i mi. Brbljivica ne poštuje ničiju privatnost. Oh, ne brini iskra, to je samo bezopasno trčarenje. Da, iskra, poslušaj ovo. Gradonačelnica nije prirodna brineta. Gradonačelnica u skandalu sa farbom. Kako to da ne pročitaš? Jednostavno mi je žao ponija koji se pojavljaju u njenoj kolumni. Mora da je ponižavajući. Mora da se šališ. Zar nije sjajno kad ti izađe ime u novinama? Šarlota, dođi da ti ipak urade kopitikir. Toliko je dobro, a? Pa, možda samo jedno kopito. Zaboravi, ne volim da mi iko dira kopita. Wow, kako bih voljela da brbljivica objavi priču o meni. Objavila je jednu o meni. Šta? Ekskluzivno. Zmaj je propričao. Ispovest o Canterlotu, dremkama i omiljenim džemovima. Najbolja kolumna do sada! Pre će biti najgora kolumna do sada! Brbljivica nije postala popularna uz pomoć ovakvih mlakih novinarskih pričica! Da, upravo je. Ova priča je malo mekša od uobičajenih tračeva. Da li vi imate grižu savesti zbog tračeva koje pišemo? Kao da smo možda povredile osjećanja nekih ponija? Da. Nisam ništa želela da kažem jer znam koliko svi vole brbljivicu, ali nekako sam se nadala da ćemo da pišemo više ovakvih priča. I ja. Ako hoćemo slatke belege, treba da pružimo ponijima ono što žele. Ja, Buklina, zaspala u sred posla. Možete li da verujete? I ovo, Macintosh, šta li to krije? Šta misli ta uobražena brbljivica? Slušajte ovo. Večernja iskra je snob iz Canterlota. Iz pouzdanih izvora saznajemo da nadmeni poni Večernja iskra Ponivil smatra blatnjavim, nerazvijenim i neprosvećenim. Bože! Kako si mogao da to kažeš? Ali nisam ja! Brbljivica je to izmislila! Nikad ne bih rekao tako nešto! Devojke, molim vas! Pa to je samo obična učenica koja se bavi nevinim trčarenjem. Mislim da preterujete s kritikama. Ali to su sve laži! Brbljivica piše što god poželi i ne zanima je čiju reputaciju pritom uništava. Tihanin rep je pun umetaka. Rozeta je raskalašna preko svake mere. Šta? Pogledajte, sudeći po tekstu, sladići se rastaju. Rastajemo se! E pa, moj život je zvanično gotov. Brbljivica je stigla i do Oblakograda. Šarlota? Brzi Pegaz ili razmažena dama? Kupila sam gomilu primjeraka, ali bilo je prekasno. A, svi me ismevaju. Vidiš li, divna, ono što nazivaš nevinim trčaranjem može da bude jako bolno. Zaista? Pa vi nemate smisao za humor. Pa šta ako dokači tu i tamo po kojeg ponija? Možda su to i uništiću je! Dnevnik kraljice drame! Objavila je moj dnevnik! Tako je brbljivica uspjela da dođe do mog privatnog dnevnika! Treba da stanemo na put tračevima. Slatka Bela je u školskoj redakciji. Možda zna ko je ta brbljivica. Moja sestra nikada ne bi sarađivala s nekim kao što je brbljivica. Ne mogu da verujem da tako nešto govoriš, iskra. Pa ona je najnevinniji, najdivniji, najslađiji. Najpokvareniji poni u Ekvestriji. Zar da mi sestra ukrade moj privatni dnevnik? Zar je moguće da je moja sestra u stvari brbljivica? Znači tu si, brbljivice? Znaš, kako si saznala? U novinama sam pročitala tvoju izdaju. O, da. Kako si to mogla?
mogla da mi uradiš? Ukrila si moj privatni dnevnik i objavila ga tako da svi mogu da ga pročitaju. Tračarenje nije bezazlena stvar. To je narušavanje privatnosti. Kao kad sam ja preturala po tvojoj torbi. To ti se nije baš dopalo, zar ne? Ne. Ono što je važno je da shvatiš kako se poni o kojima pišeš u svojim kolumnama osjećaju. Razumem ja to. I sve se osjećamo loše. Ali samo jako želimo svoje slatke belege. Zar zaista misliš da je tvoja sudbina da pišeš ružne stvari i rastužuješ mnoge ponije? Pa kada tako kažeš... Ne! Ne davam da prestanete! Ali tračevi koje pišemo su povredili osjećanja mnogih ponija. Osjećanja? Briga me za osjećanja! Brbljivica mi donosi odličan tiraž! Neću da dozvolim nekim balavicama da mi to oduzmu! Žao nam je, Dijamantska Tijaro, ali već smo donele odluku. Da, ne možeš da nas nateraš da nastavimo. Kad vidite ovo, možda se i predomislite. Rekla sam Stidijevku da sve fotografiše. I to je zaista i radio. Daj nam to. Žao mi je, devojke. To je vlasništvo redakcije. A ako se Brbljivica zaista penzioniše, taman će da mi posluži da popunim prazan novinski prostor. A sada nestanite i donesite mi još tekstova Brbljivice. Smislit ćemo nešto, devojke. Možda Šarlota ima nešto za nas. Ona je uvek raspoložena za trač. Šarlota? Hej, Šarlota! Pa, da li je to čuvena Brbljivica? I ti si čula, ha? Mora da se šalite. Ceo grad zna da ste to vi. Da li bi nas pustila da pišemo nešto o tebi, a? Zdravo, pahuljo. Da li je Tihana kod kuće? Hej, šta je ovo? Aha! Iskra je i mislila da ćete se pojaviti ovde, pa je postavila zaštitno polje. A molim te, jebuklina, zar si i ti ljuta na nas? Da. Zar nećeš ni da razgovaraš sa nama? Ne. Treba da se stidi što si tako ponizila sestru i mene. Ne želimo da pričamo ni sa kim trenutno. Pa pokupite svoju malu kolumnu i sramne fotografije i nestanite odavde. Uništile smo sva prijateljstva, a i dalje nemamo slatke belege. Ovo je najgori dan ikad. Mislite? Čekajte samo sutra kada će naši najsramniji trenuci da budu objavljeni na radost svih građana Ponivila. Šta da radimo? Ne znam, ali ne napuštamo kućicu dok nešto ne smislimo. To je to! Brbljivica nije ništa dostavila. Štampaj ovo i hoću primjerak novina na svakom ćošku Ponivila. Da, urednice. Obustavite štampu! Nismo još ni počeli. Imamo tekst za kolumnu Brbljivice. Sreća vaša da sam fina! Da vam se to više nije desilo, inače... Bravo za mene! Prevazišla sam još jednu krizu s pomoć svojih sjajnih diplomatskih sposobnosti. Otvoreno pismo Ponivilu od Brbljivice? Šta je ovo? Neće ovo tek tako da im prođe. Sutra objavljujemo one fotografije. Zamerile su se pogrešno Poniju. Stanovnici Ponivila, već neko vreme pratite ovu kolumnu punu najsvežijih i najsočnijih tračeva. Ali ovo će da bude posljednji tekst. Želimo da se izvinimo svima koje smo povredile ili ponizile. Ja sam zapravo tri mala ponija. Slatka Bela, Malena i Skakutalo. Kako je popularnost naše kolumne rasla, ponela nas je euforija. Iako smo osjećale da to što radimo nije sasvim u redu, ignorisale smo grižu savesti jer su svi želeli da pročitaju ono o čemu smo pisale. Od sada pa nadalje,
Poštovat ćemo privatnost svakog ponija i više nećemo da se bavimo opasnim tračevima. Sve što možemo je da tražimo oproštaj, Ponivile. Ovim tekstom, po poslednji put, vaša Prbljivica. Pa, deco, izgleda da sam dala malo previše slobode našoj glavnoj urednici. Žao mi je, Dijamantska Tijaro, morat ću da ti oduzmem titulu. A za sledećeg urednika Slatkog Ždrebeta proglašavam našeg dragog učenika, Stidljivka! Njega? A šta će da bude sa mnom? Evo, zameni mene. Ja sam unapređen u redakcijskog fotografa.